Brate, da im čitamo lekciju. Mitrovačkim ribolovcima. Ali sitan komad. Evo, približim ga tamo. Ima negdje oko kilo i 200. Taman za onu šerpicu. Op. Daj mi redo. Čekaj. Evo si ja snimio, mali. Dedin i tatin sin. Čisto, Da ga čika ljubav. čisto Sitan, ali šta da mu radi? da se objasni. Čisto da se objasni ovim ribolovcima. Sad ćemo da ga poljubimo i da ga pustimo da nam pošalje tetkicu. Da se slažeš, druga? Slažem se. Ajde, zini. Kaži A. Treba nam pinceta, proguto ga dobro. Daj mi ovu pincetu ovdje. Daj, digni mi to gore. Digni mi sve to gore. Tako, zbog toga ne održim jedino dohvat ruke. Sutra dajemo robu na popust. Evo, ovo je stvarno žalosno. Pogledajte. Ja ne znam kako da mu izvadim ribu, a da ga ne povredim. Ovo ne da ga je usiso. Ja stvarno ne znam šta da uradim. Teo sam da ga pustim, ako mu izvadim mehur, nisam ja kriv. Ne znam, stvarno ne znam kako da izvadim udicu se. Ja kebam u kebu. Progute, drugari. Mora da mu sečem usta. Majko, žao mi, dobre. Neće proguti. Šta je progutao ovoliko? Evo ga čele odmah za. Halo? Halo? Ništa, evo izvadi 2 ribe. Dobro, ovdje sunčano, boga mi, ja izgore. Dobro, Ana, ajde sad upecam ribu, skidaj me sa udice, jel možeš kasnije da me pozoveš? Doviđenja. Šta si, da sam ti mene zoveš, jebim ti majku upiču. Šta da mu radim, ajte objasnim šta da mu radim. Seči ga bre. Žao mi ga bre. Aj bog. Sitan je bre. Pustit ćemo još komada. Ne, progutaj do pupka. Nego neće baterija da nam izdrži koliko ćemo da snimamo. Ništa. Da prekinemo, a? Prekini.